Ulazi učiteljica u učionicu noseći pismene zadatke i kaže: Deco, pregledala sam vaše zadatke na temu slavne žene sveta. Strašno, sram vas bilo. Pišete o nekoj ceci, jeci, gagi. Kako se niko nije setio da piše recimo o Mariji Kiri? Deca se komešaju, pogledaju između sebe i počeše da se smeju. Sramota, vama je i dalje smešno. Učiteljice, ne zove se ona Marija Kiri, nego Maraja Keri.